Zdravo jutro, još jednom. Eto, konačno krećemo na našu u drugom danu poziciju. Najprije na misu, tako je što Gordana kaže. I onda snimanje. E, onda snimanje. Da mi se. Da. Vidjet ćete katedralu u Varaždinu. Eto. Došao. Eto. Šta drugo reći, eto. Eto, idemo polako do katedrale. Da. Imamo nekih 10 minuta koliko sam vidla. Pa, taman. Što bi rekao, autobus se očekuje na odredištu. Na 10 minuta. I šta drugo reći, eto. Mi ćemo snimati, opremljeni smo sa svime, sa razglasom, što bi rekla moja Goga, sa rasvjetom, sa stativom i dat ćemo sve od sebe da to što bude u što boljem tonu. Eto, danas nam je zadnji dan, još i bavimo tu crkvu, ako stignemo, poručkamo, što bi rekli Filip i Zaga, i onda lagano prema autobusu. Naravno, poslije crkve moramo samo provjeriti da li trebamo printati karte koje su kupljene sa stranice ZK Zagrebačkog autobusnog kolodvora, ali ne trebamo. On mislim da ne, to je Flix. Znate kaj ljudi, kratko i jasno. Autobusi i vozači su prema nama ko vojska, a mi smo oni koji moramo ratovati protiv njih. Eto, ne znam, Goga je šutljiva danas, ne znam šta je da, šta se zbiva. Pa ne znam, ništa. Ne znam kaj kaže. Kaj je bilo? Stala sam neravnina i na... Čuj, daj mi ovaj... Poplaviti trolu, gledaj mi se zbija. Vidi, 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 vidi. U kameru vidiš. Gledaj. E, vidiš kako to. Sad sam i ja to prekušao. Eh. Tako. Eh. Čekaj, daj stanem.